Dobar dan, ovo je Pravi ugao, prva emisija nove devete sezone emitovanja na radioteleviziji Vojvodine. Ja sam Ljubica Gojgić, gost emisije je danas Miroslav Aleksić, narodni poslanik. U prošloj sezoni pozdravili smo ga kao jednog od lidera Narodne stranke, sada dolazi kao predsjednik nove političke opcije Narodnog pokreta Srbije, koji je na iznenađenje mnogih nastao ovog leta posle Aleksićevog razlaza sa kolegama iz Narodne stranke. Ako se stranke dele, može li opozicija da se ujedini i po kojim pitanjima? To je jedna od tema ove emisije, naročito važna sada kada za mnoge također neočekivano ovog leta, krajem ovog leta, početkom jeseni, opozicija traži vanredne izbore u Republici i u Beogradu, i to što pre, a svakako ne kasnije od kraja godine. Dobar dan, hvala što ste ovde kao prvi dobar gost nejubilarne devete sezone. Zadovoljstvo mi da sam prvi gost na početku. Čekajući registraciju Narodnog pokreta Srbije, da vas pitam šta bi ovog leta? Pa ništa, nije to posebno, prosto moja misija bavljenja politikom je da slušam građane Srbije, samim tim da slušam i ljude koji su članovi i simpatizeri Narodne stranke. Postojala je potreba i želja naše organizacije i članstva da dođe do nekakve promjene. 6 godina smo se borili i nije bilo očekivanih rezultata i to se vjerovatno ne bi dogodilo da smo mi sazreli, da možemo da imamo demokratsku izbornu skupštinu stranačku i da pokažemo da smo partija koja može da se između sebe bira. Kad ste to izmerili, se nije dogodilo, to nezadovoljstvo stranačkih? Pa nisam ja izmerio to, to jednostavno traje. I prosto odbori su jednostavno tražili da se nešto tu promeni i pokušavali smo da dođemo do zajedničkog nekog dogovora. Nismo uspjeli i, bože moj, šta sad, krenuli smo, kud smo krenuli i vjerujem da tu potrebu ljudi iz Narodne stranke najbolje slikava i ta situacija sada, koliko je odbora sa nama, koliko smo brzo sakupili potpise. Šta, koliko je odbora sa vama? Pa više od 90% Narodne stranke. Mogu koliko tako je reći. To? Koliko pa je to? To je od, ne znam, 100 i nešto odbora koliko je bilo u tom trenutku. Mi imamo sada oko 100, 90 odbora koji su tu. Što povereništva, što odbora, da budem precizni. Negdje sam čuo 60... da ste prijavili da ste uzeli više odbora nego što Narodna stranka ikad imala odbora u Srbiji. Pa da vam kažem, radi se o tome da Narodna stranka ima jedan broj po našim tadašnjim statutima i dokumentima, 67 odbora koji su osnovani po skladu sa statutom i 40 i nešto povereništava koji još nisu u statusu bili odbora, su to isto teritorijalne organizacije, pa u tom smislu možda to dolazi. Ali to nije suštinski bitno. Mislim, ali niste uspjeli, kada je nastalo to sad, da li je fair reći cepanje, ona all star ekipa Narodne stranke, ako mogu tako kolokvijalno da kažem, ako bi to bili članovi poslaničkog kluba, tu ste dobili podršku koja je daleko ispod 90%. Pa nema veze. Vi ste uspeli da ubedite dvojicu kolega da sa vama napuste Narodnu stranku. Troje, Slavica Radovanović je sa mnom, tako da Vladeta nije član Narodne stranke, Vladeta Janković, profesor. Tako da nije to uopšte sporno, ja nisam nikog ubeđivao. Ja sam samo poslušao članove Narodne stranke. Nikog od njih nisam pitao, niti obavio razgovore sa njima, niti molio, niti ubeđivao. Prosto jednostavno to je bilo tako. Moja je obaveza da slušam ljude koji zajedno sa mnom rade, bore se protiv ovog režima, grade stranku, grade organizaciju. Prosto, znate, ne možete bez ljudi sa terena, morate uvažavati njih, njihovo mišljenje, njihove stavove i to je tako. Poslaničke grupe su danas takve, sutra će biti neke druge i po meni to nije bitno, ali je bitno i sad da odgovorim samo na to pitanje. Ja mislim, u uvodu ste rekli da može li opozicija da se ujedini. Ja mislim da je opozicija na dobrom putu da se ujedini, bez obzira na sve to što se dešava u pojedinim organizacijama. Ali vidjeli ste na društvenim mrežama, pitaju vas, pa gde vi govorite o ujedinjenju? Pocepali ste juče jednu parlamentarnu stranku, a onda ste praveći odbor, praveći svoj poslanički klub, malo štrpnuli i iz dva druga poslanička, malo pocepali, tako reći, i dva druga partnerska, prijateljska poslanička kluba. To je cepanje, to nije ukrupnjavanje. Nije baš tako, ali ljudi vole na društvenim mrežama iz različitih motiva, pogotovo na Twitteru, da analiziraju i onako dele lekcije kako bi to trebalo da se radi. Što se tiče mene, ja mislim da pre svega vezano za našu situaciju, da je ovo bolje za sve nas, pa ja i njima želim sve najbolje i Narodne stranci, ja znam te ljude tamo, nisu moji neprijatelji, prosto došlo do nerazumevanja organizacije i pojedinih lidera. Šta je ključ nerazumevanja?
Pa nerazumevanje između organizacije po dubini i političkog rukovodstva. I to je trajalo neko vreme, nije to juče. Razgovarali smo. Delovalo je da je brzo potezno. Pa ne, zato da što se je... na statusu stranci žali neko ko je na samom vrhu, ko je šef poslaničkog kluba, izuzetno vidljiv, izuzetno popularan postao zbog nastupa u Skupštini. Predsednik izvršnog odbora koji je, neki kažu, insajderi iz Narodne stranke, možda vrlo lako mogao u decembru na stranačkim izborima da, poštujući proceduru Narodne stranke, a baštineće to nezadovoljstvo članstva, postane predsednik Narodne stranke. Ja mislim da Srbija ima mnogo veće probleme od toga šta se desilo sa Narodnom strankom koja nije imala previsok rejting i mogla na bilo koji način ozbiljno da utiče na kreiranje stanja u društvu, tako da ta priča je iza nas, mi smo to već završili, idemo napred, mene zanima budućnost, prošlost me zanima. A kako ćete vi do većeg rejtinga? To je tako. Pa tako što moramo da slušamo građane Srbije i da radimo za građane Srbije, da pokažemo da smo spremni na ličnu žrtvu, da smo spremni da istinski se borimo i pokažemo građanima da smo spremni za tu borbu. I ja verujem da ljudi koji su danas oko mene, koji će biti, koji ćemo predstaviti na našoj izbornoj skupštini kada bude stigla registracija, kada budemo predstavili naš program i naše predloge rešenja, a radili su ga jako ozbiljni ljudi i program je vrlo obiman na 45 strana, pa bit će vrlo brzo. Mi ćemo predstaviti to program. Isto bilo jako brzo. Potpuno smo skupili ekspresno. To kako meni... je to moguće u Srbiji? Gde vaše kolege iz Ne davimo Beograd, Zdravko Ponoš, predsjednički kandidat, mesecima skupljaju potpise, vi završite za dve nedelje. Tako što smo mi skupili u 67 gradova i opština gde imamo organizaciju i odbore, to je, vraćamo se na početak, to su sve gotovi odbori koji su bili u Narodnoj stranci i koji su tražili promjenu, oni su sada svi tu. Dakle, to govori pre svega o našoj organizacijskoj sposobnosti. S druge strane, govori o velikom poverenju građana Srbije i energije koju smo dobili za sve to. Dakle, ne možete se baviti politikom, a da ne slušate šta građani traže od vas. Prosto možemo mi da guramo glavu u pesak, ali to neće doneti rezultate. I organizaciona sposobnost zajedno sa podrškom građana koja je bila jako velika. Mi smo za 12 dana sakupili 11.000 potpisa. Niko overene nije pomogao podrške sa strane. Apsolutno niko. Kad neko tako brzo, apsolutno. Veruje pa, se to da može samo Srpska napredna stranka tako brzo da sakupi potpise. Pa zato što niko ne može da shvati da postoje neke organizacije koje zaista na terenu postoje, neki ljudi koji zaista znaju šta je, kako se taj posao radi. Ja se time bavim. Ako je to tako na terenu, zašto je Narodna stranka na 2% kako vi kažete? To je bila jedna od ključnih tema zašto smo ušli u ovu situaciju. Zato što taj rad krvnički koji je bio na terenu nije oslikavao rezultat jer je očigledno postao neki problem koji je morao da se reši u rukovodstvu stranke. To je suština. Odgovorili ste sami na to pitanje. Volela bi da... Što se tiče te pomoći, zapravo ja sam vidio da su neki pokušavali kao to da mi... Kod nas je sve transparentno. Sad ne možete da lažirate ništa. Svaki notar ima svoju knjigu. Svako mesto gde se sakupilo, koliko se sakupilo, koliko su bili ljudi. Svako može da proveri sve potpuno transparentno. I vi ste sad u fazi da čekate registraciju. Mi čekamo registraciju. Nečega što je staro zapravo, Narodni pokret. Da, mislim, ja sam verovatno možda jedini političar u Srbiji koji je dva puta registrao političku stranku. Narodni pokret Srbije je bio naziv moje političke stranke dok sa gospodinom Jeremićem nismo napravili Narodnu stranku. Sad smo se vratili opet, da kažem, na to ime, ali ono što je jako važno, mislim da taj program naš, čini mi se da u ovom trenutku daje odgovore na svu krizu koju se društvo nalazi. Program čekamo. Program je napravljen, program je već predat ministarstvu, jer on mora da prođe ministarstvo, ali čekamo njegovo predstavljanje koje ćemo mi da sad ćemo mi nešto, da vas zamolim ja, možda i nešto ekskluzivno iz tog programa. Vi ste napravili u Skupštini Srbije, to je vrlo važno za političara u Skupštini, da ima svoj poslanički klub, zato što od toga zavisi vreme koje će dobiti, koje će imati u raspravama. Taj novi poslanički klub zove se Narodni pokret Srbije, Ekološki ustanak i onda objedinjeno Novo lice Srbije. Kako biste u najkraćem opisali kako izgleda to Novo lice Srbije? Novo lice Srbije je naziv organizacije gospodina Miloša Parandilovića koji se napravio sada klub odmah sa ali nama. Ali je zgodno da se kaže kao Novo lice Srbije. Pa ja kao Novo lice Srbije vidim sve one ljude koji nisu ni na koji način učestvovali u vršenju republičke vlasti u prethodnom periodu, učestvovali na donošenju odluka u nekim ranim vremenima, koji na političkoj sceni... U kom prethodnom periodu? Pa u nekom periodu od 2000. do dana današnjeg. Dakle, ja jesam bio političar na lokalnom nivou, ja mogu da odgovaram za ono što sam radio u opštini Trstenik, naravno, ali nikada nisam na bilo koji način, osim što sam bio poslanik
u dva mandata uticao na dešavanja i donošenje odluka u Srbiji. Što se tiče druge dvojice kolega, i jedan i drugi isto nisu vršili vlast nikada. I ja bih rekao da novo lice u tom smislu možemo gledati kao neke ljude koji, eto, nisu imali prilike do sada da pokažu građanima ono. U izjavama o bivšim stranačkim kolegama, gde se, čini mi se, sa jedne i sa druge strane govori što je novina u politici, bez nekih preteških reči, da kažem, u rukavicama, gde oni i vas štede, ali i vi ste umereni kada govorite o Narodnoj stranci, ipak kažete, Narodna stranka mora da se dokaže ako želi da bude deo tog saveza koji nastaje, buduće možda jedne kolone opozicione, i zamerate im, ja razumem, da su sada trenutno na desnici. E sad, poznajući Miroslava Aleksića iz nekih ranijih razgovora, ja moram da vas pitam, to novo lice Srbije, taj Narodni pokret Srbije, gde je on na političkom spektru, ako drugima zamerate što su bliži desnici? Ne, sa istim Miroslavom Aleksićem razgovarate. Što se tiče te stvari da treba da se dokažu, to ja nisam rekao, to je novinarski naslov koji je izvučen iz neke moje konstatacije. Tiče se protesta i organizacije protesta, da li je Narodna stranka tu ili ne, to je bila zapravo tema. To je u kontekstu vaše ocene da se Narodna udaljava od protesta i da više kritikuje kolege nego Vučića. Pa da vam kažem, mi imamo negde tu sad nesaglasje neko i nije ni to sporno, oni jesu još i dalje u tom tehničkom smislu u organizaciji protesta, ali oni nisu potpisali ni zahtev za vanredne parlamentarne izbore, ni zahtev RTS-u za veću zastupljenost opozicije tamo, ali dobro, to ćemo mi da rešavamo, ali nije to tema. Ali da, ajde da pričamo o vama. Gde ste vi? Gde je Narodni pokret Srbije? Levo, desno, u centru? I šta je za vas desnica? Jer ste vi bili viđeni čovek domaćin, po odgovorima koje ste davali na ključna pitanja nacionalna, vi ste bili centar desno. I sad sam tu. I sad smo tu. Dakle, centar desno, proevropska građanska desnica Srbije, desnog centra, sa svim stavovima onim koji smo imali ranije, imamo ih i danas. Naravno, uz modifikaciju nekih delova programa, jer ja negde mislim da u ovom trenutku Srbija i tekako ima velike izazove i mislim da možemo da odgovorimo i sa programom i sa ljudima koji će činiti Narodni pokret Srbije. Generalno, dakle, to neće biti samo deo Narodne stranke, to će biti mnogo šire, bit će tu i nekih drugih ljudi koji su se sada motivisali da se uključe, koji se javljaju, koji žele da daju svoj doprinos. I meni je to onako dobra poruka. Sad me zanima ta modifikacija. Opisujući suštinu ideološkog razlaza vas i Narodne stranke, vaš kolega stranački i kolega iz Skupštine, narodni poslanik Vladimir Gajić, citiran je u medijima da je dao, ovako je sumirao vaš razlaz koji je nastupio onog trenutka kada ste vi u jednoj rečenici rekli stvari stoje tako, u Srbiji će biti kako Amerikanci žele. Ja mislim da je to deo njegove kampanje i to je pitanje za njega. Što se mene tiče, to nema nikakve veze ni sa kim. Ja se ni sa kim nisam video stranaca, niti i sa kim razgovaram, ne sa Amerikancima, nego ni sa Kinezima, ni sa Rusima, ni sa Indicima. Kako Amerikanac kaže? Ne, ja ne prihvatam to, zato što svi ambasadori ovde, bio on američki, kineski, kogod, oni su ovde naši gosti koji predstavljaju svoje zemlje, a ne mogu da vode unutrašnju politiku Srbije. U Srbiji se Srbi moraju pitati, mi koji ovde živimo, kako će se odvijeti stvari u Srbiji. Dakle, kako je to moguće da jedna suverena zemlja može da dozvoli sebi da neko kaže bit će onako kako kaže ovaj ili onaj. To je za mene to nepojmljivo. Možda sam ja u nekoj zabludi, ali ja zaista iskreno to mislim. A znam da niste bili na odmoru nekoliko godina, nego ste tu. Onda znate da će ove vaše reči da ne može biti kako kaže ambasada, jedna, druga ili treća, nego kako kažu građani, mnogima delovati prilično naivno. Pa moguće, možda sam ja naivan, ne isključujem tu mogućnost. Ali što se mene tiče, ja znam da li sam ja imao kontakt, u svoje ime mogu da govorim, da li je neko od mene nešto tražio, da li je to posledica nekih velikih dogovora, apsolutno ne. I ja mislim da je došao moment da mi malo pogledamo malo više kritički sami sebe, a da ne tražimo stalno krivicu u drugima. Zašto te ambasade to rade? I nije to jedne i druge, ne samo ambasada Amerike, slažem se apsolutno, ali je sam i također ambasada Rusije vrlo često ima takve nekakve izjave. Jedan i drugi, zato što smo slaba zemlja i zato što imamo vlast koja je ucenjena i koja rasprodaje svoje nacionalne interese, svoje prirodne bogatstva,
rasprodaje da bi dobila podršku tih stranaca i to ide direktno protiv interesa države Srbije. Protiv toga će se Narodni pokret Srbije boriti. Ja želim da je Srbija tema, da se okupljamo oko Srbije. Mene ne zanima ni jedna druga zemlja. Želim da gradimo odnose sa svima, najbolje moguće, da imamo partnerstvo i na istoku i na zapadu, da budemo most ako je moguće između svih njih za dobrobit Srbije i naših građana koji ovde žive. Ali ne tako što ćemo rasprodavati ono što je naše i što je vrednost jedne zemlje suverene. Znači, niste autor konstatacije u Srbiji će biti kako Amerikanac kaže. Apsolutno da ne. Da, onda moleći vas da kažete nešto iz programa koji ćete predstaviti u jednom trenutku javnosti. Evo da pomognem da konkretno telegrafski gotovo vas zamolim da odgovorite, da pojasnimo građanima šta je Narodni pokret Srbije i zašto će moći da glasaju ukoliko dođu, kad god budu izbori. Da li ste za prihvatanje francusko-nemačkog plana za Kosovo i Metohiju, plana koji je formalizovan u drugi briselski i ohridski sporazum? Pa svaki sporazum koji podrazumeva da Kosovo postane član Ujedinjenih nacija ili priznanje Kosova za nas nije prihvatljiv. Je li to ovaj sporazum? Pa ja, ako je to ovo što smo mi mogli da vidimo po medijima, da, ali koliko vidim to je sada već ad acta i od tog sporazuma. Kako je ad acta? Pa eto, koliko vidim, nema nikakvih dogovora, svi su negde sad posle ove poslednje runde izašli i proglasili. Je li to dobro ili nije? Pa ja mislim da je za Srbiju da. Dobro, znači mogu da vas dovedem do odgovora da ste protiv francusko-nemačkog plana? Pa ja svakako smatram da i dok smo bili u prethodnoj organizaciji, naš stav je bio da građani treba na referendum o tome da se izjasne, ali generalno i u našem programu je vrlo jasno napisano da sve što se tiče statusa Kosova i Metohije mora biti u skladu pre svega sa Ustavom Republike Srbije, sa rezolucijom 1244 međunarodnim aktima i to je okvir. To znači normalizacija Ustav Srbije, Kosovo, sastavni deo Srbije, rezolucija 1244, Kosovo teritorija pod upravom Ujedinjenih nacija koja nije nezavisna država i ne može imati članstvo u Ujedinjenim nacijama. Da li ste promenili svoj stav, kažete došlo je do nekih modifikacija, da li ste promenili svoj stav u odnosu na pre mesec, dva kada smo se poslednji put videli u vezi sa sankcijama Rusiji? Ne. Ne. I mislim da je to više nije tema. Zapravo čini mi se da niko od Srbije to više ne traži. A zašto bi i tražili Srbije? Eto, setite se kakva je tu priča bila da će Srbija istrpeti neke prevelike štete, pretnje. Ništa se toga nije dogodilo. Na kraju krajeva vidite da i u Evropi postoje... Jedan ugledni strani... Samo jednu stvar moram reći. Zapravo, Srbija je mnogo ratova svojih vodila u istoriji i u prošlosti. Mi nemamo više taj luksuz da učestvujemo u tuđim ratovima. Mi moramo da budemo mudri i da razmišljamo o našem interesu. Šta bi bio interes Srbije u ovom trenutku ako bi uvela, na primjer, sankcije Rusiji, izuzev što bi se, eto, rekli, svrstali ste se na stranu evropskih zemalja. U redu, ja želim da Srbija ovde ima evropske vrednosti i da se borimo za te evropske vrednosti. Želim da prvo na unutrašnjem planu se reformišemo po pitanju slobode medije, po pitanju životnog standarda i plata građana, po pitanju vladavine prava institucije, po pitanju borbe protiv kriminala i korupcije. To su stvari koje se tiču građana. Pitanje zdravstva dostupnog, pitanje obrazovanja, to su sve teme koje su za nas mnogo bitnije od toga da li smo mi u ovom trenutku. Ja to također razgovorim identično kao što govorim, ali govorim i evropskim zvaničnicima. Ali s druge strane postoji jedan ozbiljan strani dnevnik o tome piše pre neki dan, Srbija ne može da napreduje zato što je jedina zemlja na Zapadnom Balkanu koja se nije usaglasila sa spoljnom politikom Evropske unije. To je širi opis za nešto što se može izraziti u dve reči, to je sankcije Rusiji. SSP u deklaraciji izglasanoj pre nešto više od 24 sata kaže da je jedan od uslova pozitivnih promjena u Srbiji usklađivanje sa spoljnom politikom. To je sada grupa kojoj politička kojoj vi pripadate. Zato vas pitam da se izjasnite i po pitanju sankcija Rusije. Što se tiče uslova kao takvog, pa sve da je to već urađeno pre 6 meseci, Srbije ne bi, siguran sam, napredovala ni milimetar u smislu eurointegracija, zato što je sve ostalo razoreno. I zato što taj uslov ne znači da ćemo mi sutra biti član Evropske unije i da ćemo dobiti neke prinadležnosti za zemlju. O tome ja govorim. Zapravo, to je jedan od uslova
Da li je ključni? Nije sigurno ključni. Da li mi treba da insistiramo na njemu? Ja mislim da treba da insistiramo na onome što je u našem interesu. U redu. Šta je u interesu Srbije? To je ključna stvar. I kad govorite o grupacijama, da, mi imamo saradnju, zato što u Srbiji postoje mnogo veći problemi sad od toga. Jel mislite da građane Srbije sad više zanima to, da li smo uveli sankcije Rusiji ili nismo, ili više zanima kako će da prežive u ovom vremenu inflacije, da li će djeca biti bezbedna u školama, da li će biti na ulici bezbedni, da li će institucije raditi svoj posao. To je suština, to zanima građane Srbije. Mi moramo da uradimo i sprovedemo unutrašnje reforme, da postanemo normalno uređeno društvo, bez mržnje, bez agresije, da će građane biti bezbedni. Evo nešto što sigurno zanima građane Srbije i što je, čini se polako, iz senke ponovo izlazi na svetlo dana. Rio Tinto može li da radi, da ne radi ili, kako opet neke kolege iz vaše grupacije opozicione počinju, čini mi se, da spoznaju i sagledavaju da radi u uslovima poštovanja visokih ekoloških standarda po strogim zakonima zemlje Srbije? Ne postoji nikakav interes države Srbije i njenih građana da Rio Tinto dođe ovde i ostvaruje svoj profit kopajući litijum. I to je za Srbiju šteta. Niti Narodni pokret Srbije i ja vidimo budućnost Srbije kroz rudarsko okno rudnika litijuma. Niti Bora kojim upravlja Ziđin, niti bilo čemu. Dakle, Srbija se ne može razvijati kao rudarska kolonija bilo čija. Srbiji je potreban ekonomski suverenitet, ekonomski patriotizam, potrebna je nova srednja klasa koju moramo da uspostavimo uz novo privredno okruženje i novi privredni ambijent, da se izvrše reforme i u smislu poreskih reformi, carinskih i tako dalje, akcize i svih ostalih stvari. I poslednje, to jasno. Da. I poslednje što sam htela da vas pitam, a aktuelno je, vezano je za događaj od pre nedelju dve, u trenutku kada deo opozicije gde vi pripadate, kaže ova skupština više ne može da odlučuje ni o čemu jer treba raspisati izbore i izabrati neke nove ljude. U tu istu skupštinu od opozicije stiže i predlog zakona o istopolnim zajednicama. Kako se tu izjašnjava? Ja mislim da to uopšte nije tema, to je politika. Što se tiče Narodnog pokreta Srbije, mi se zalažemo za to da svako ima pravo na svoje opredeljenje u svakom smislu, ne samo ta grupacija o kojoj govorite, ali čini mi se da mi mnogo većih problema u danas kao društvo imamo od toga i prosto mislim da uopšte nije momenat da se sada bavimo time, jer prosto meni je to potpuno nelogično, jer i oni imaju mnogo veće probleme sa svim ostalim stvarima u društvu sa kojima se svi građani Srbije danas suočavaju. Hoćete li predizbornu kampanju obavljati i na Kosovu? Hoćete li, kao što ste išli kao poslanik Narodne stranke, i jedan od retkih poslanika iz opozicionih redova iz Skupštine Srbije. Tako je. I ne samo iz opozicionih, nego i iz redova vladajućih partija. Hoćete li ići na Kosovo? Išao sam i ići ću. Uvek. I na Kosovo i Metohiju, i na jug, i na sever, i svu, i ne samo tu, nego u sve delove Srbije, gde god građani Srbije budu imali potrebe i ja budem osjećao da mogu da im pomognem. Treba li opozicija da govori o hapšenjima Srba na Kosovu, o paljenju kuće povratnika, ili se priča, tu je jedan trenutak gde je uneta zabuna u proteste protiv nasilja, kada je počela polemika, da li i to nasilje treba da se pomene, ako se već govori o brojnim primjerima nasilja, ne samo u školi, nego u javnom prostoru, nasilje nad političkim neistomišljenicima. Apsolutno, i ti ljudi su bili podvrgnuti i dalje su jednom velikom nasilju i na nekoliko protesta je to bila tema. Čak smo čitali pisma ljudi koji žive dole, koji su se obraćali na protestu. U tom smislu nema nikakve dileme. Ja znam koliko tim ljudima dole teško i koliko im je potrebna podrška. Ali podrška istinska, a ne tako što ćete deklarativno da odete u Rašku ili u Kuršumlju i da kažete ne sme niko da vas bije, mi smo tu, a onda Kurti sutra pošalje svoju vojsku i napravi što napravi. Srbi danas fali politička odgovornost. Kad budemo imali političku odgovornost, tada će sve biti drugačije. Zato se lustracija pominje stalno, da i to je jedna stvar u našem programu. Ali ključna stvar će biti stanje u pravosuđu. Zato smo tu predvidjeli i po pitanju tužilaštva uvođenje specijalnog suda za borbu protiv korupcije. Predvidjeli smo i tužilačku i pravosudnu policiju u programu, ali smo predvidjeli i veting za najviše nosioce pravosudnih funkcija u državi. Da objasnimo građaninu koji ne zna šta je veting. To znači da će svi rukovodioci biti podvrgnuti sudova, tužilaštava,
podvrgnuti i ispitivanju porekla imovine i vide... Da će se preispitati lik i delo, da se vidi da li mogu da nastave. Eventualna umešanost u kriminal, korupciju, da li će od njih moći taj posao da radi ili ne. Zapravo, provera rukovodioca u pravosudnom sektoru države Srbije. Vi mi po tome što govorite, gospodine Aleksiću, ličite na Miroslava Aleksića iz Narodne stranke. Dobro. Šta je novo? Pa novo će biti neke, novo ono što će biti važno za političku scenu, što će Narodni pokret Srbije biti apsolutno pre svega fokusiran na promovisanje svojih ideja, svog programa, mnogo manje na kritiku drugih političkih stranaka, bez obzira da li dolaze sa levog ili desnog spektra. Ja smatram da niko u opoziciji nema pravo da meri tuđa krvna zrnca. To će da ocene građani Srbije. Ajmo mi da se bavimo sobom. Da malo manje komentarišemo druge, a kako će, a malo tako ćete na jednu listu. A kažete, i vi ste jedan od retkih, čim se pomenu izbori, odmah se postavlja pitanje kako, na koji način vi verujete naivno ili sa informacijama koje drugi nemaju da je moguće formirati ovoga puta formirati jednu veliku opozicionu kolonu. Kako ćete sa ovim stavovima, Kosovo je Srbija, ne sankcijama Rusiji, ne Rio Tinto, kako ćete sa, u istu kolonu sa strankama koje kažu da Rio Tinto uz kontrolu, Kosovo treba prihvatiti realnost, sankcije Rusiji, Srbija mora da bude, jer Srbija mora da bude na pravoj strani istorije. Kako se tako važni na tako važna velika pitanja odgovara različito, a ostaje u jednoj koloni? Pa tako što mnogo manje ima pitanja koje nas razdvajaju nego koje nas spajaju. Mislite da su ovo nebitna pitanja? Ne su nebitna, ali ima mnogo više onih pitanja koje nas apsolutno spajaju, a to je da izgradimo normalno demokratsko društvo u kome funkcionišu institucije sistema, u kome ne služe građani političarima, već obratno, gde ćete moći da se bavite normalno politikom, gde ćete imati normalno politički sistem i gde ćemo u nekom momentu sa našim ideologijama, programima i tim stvarima po kojima se razlikujemo izaći pred građane Srbije u jednoj normalnoj situaciji, ambijentu, normalnom društvenom okruženju i ponuditi svoje programe, pa neka građani Srbije onda biraju kome će dati svoj glas i kome, ko će šta podržavati od toga. To je po meni suština i zato ja verujem da postoji velika mogućnost i mi smo na putu da napravimo taj veliki blok. Ja ću činiti sve što je do mene da zajedno sa kolegama pokažemo odgovornost, da smo spremni na kompromise, na dogovore, jer danas to treba Srbiji. Građani Srbije, oni koji su i danas na ulici, a i oni koji su bili u maju i junu, kad je bilo i 100 150 hiljada ljudi, žele promjenu u društvu i sazreo je ambijent, a sada je lopta i kod nas da pokažemo da imamo odgovornost, da smo spremni da sa građanima napravimo sinergiju koja će smeniti ovu vlast. Zar vi, Aleksandar Jovanović, Miloš Parandilović, novi vaš kolega, narodni poslanik koji dolazi sa onoga što vi identifikujete kao desnica, dakle, partija rojalističkog usmerenja, zar vi kao neko ko kažete ključno je, na našem novom licu je novo što nikada nismo bili u vlasti, to je rečenica koju ovde na tom mestu često izgovara Boško Obradović. Zar to vama nisu bili prirodniji partneri nego Pokret slobodnih građana, Zeleno-levi front, Nebojša Zelenović, koalicija Zajedno moramo? Pa meni po određenim temama u svaku možemo naći saveznika i sagovornika i ja tu mislim da opozicija mora da se dogovori. Jer doći će moment da ćemo mi morati jedni i drugi da pravimo tehničke dogovore da bi smenili ovu vlast. Ja mislim da će to da se dogodi već na sljedećim izborima. I čak i sa tim organizacijama koje pominjete u ovom trenutku s kojima mi nemamo koaliciju, ne zato što je neko isključio, pomenuli ste Boško Obradović ili Zavetnik, i oni su pozvani bili da budu deo ovog protesta, pa su oni sami odlučili da odu. Pa Boško Obradović je bio potpisnik prvog protesta, zar ne, 8. maja? Da, bio je. Kako se dogodilo? Kako je odstranjen Boško Obradović? Nije odstranjen, oni su izabrali sami. Nisu podržali predlog za organizaciju protesta, podržali su svojim potpisima svi zahtev za održavanje vanredne sednice Skupštine, ali nisu jednostavno u organizaciji protesta i nadalje. Niko ih sa strane nije odstranio kao nacionalno orijentisanu političku grupaciju? Ne, apsolutno. Dakle, na tim prvim sastancima
I predstavnici Dveri i predstavnici Zavetnika su bili. Nije bio niko iz DSS-a, to je tačno, ali je DSS pomogao da se sazove sednica svojim potpisima, ali su neki ljudi iz DSS-a dolazili na proteste i tako dalje. Zavetnici nisu dali saglasnost na zahteve i organizaciju protesta, a Dveri jesu i Dveri su na neki način bili tu, ali posle su, kad su krenuli protesti, oni se povukli u drugi plan, niko nikog nije isključio. I onda apsolutno šok. Dakle, iskristalisalo se ko pripada onome što se zove prozapadno orijentisana opozicija. Kako prozapadno? Ja hoću da kažem prosrpska. Šta to znači prozapadno? Ali vi sigurno znate za tu formulaciju. Ali to je loša formulacija. Loši narativ. Ja verujem da ni jedan od mojih kolega ne može da se zove ni proruska ni prozapadna opozicija, nego prosrpska. Zašto to tako? Sada se zove začeci buduće izborne liste su opozicija koja učestvuje i podržava građanske proteste. To je to. Kako se dogodio taj šok da iz opozicije koja je do sredine jula, do kada je trajao pravi ugao u onoj prolećnoj šemi, govorila nećemo pristati na to da se zahtevi građanskih protesta stave po strani i ne ispune, a da vlast nađe izlaz na mala vrata tako što će raspisati izbore. Kako se stvar okrenula da je sada opozicija ta koja traži izbore i to što pre? Zato što smo smatrali da postoji trunka odgovornosti u vršiocima vlasti danas u Srbiji, pre svega Aleksandru Vučiću i njegovim saborcima, da poslušaju vapaj građana Srbije, stotine hiljada ljudi koji su na ulici, i da shvate da je njihova obaveza da služe narodu i da Aleksandar Vučić jednom shvati da je on predsjednik svih građana Srbije, barem ga Ustav tako obavezuje, a ne samo onih koji su u njegovoj stranci, njegovi glasači, njegovi simpatizeri. Ovo je pokazalo da on to ne shvata i on nije predsjednik ovim ljudima. Ko predstavlja ove ljude na ulici? On sigurno ne, zato što apsolutno su izignorisali, što je također jedan vid nasilja, sve te zahteve. I šta smo mi drugo imali kao opciju, kao opozicija? Jedno je da krenemo u izazivanje nemira, puč, gde ja ne želim da snosim odgovornost za ničiju razbijenu glavu, kamoli nešto teže od toga, za svoj život mogu da radim s njim šta god hoću, ali za druge nemam pravo da to radim. I drugo, da probamo da politički mi izađemo pred građanima i kažemo ok, mi smo ti koji smo spremni da se obavežemo i to je to što će da okupi ali opoziciju. Ali znači sad već više nije izlazna strategija za Aleksandra Vučića raspisivanje izbora, nego je to postala izlazna strategija za proteste. Pa evo, Aleksandar Vučić, ne, to nije izlazna strategija za proteste. Protesti će biti deo ove kampanje, protesti i borba za Srbiju protiv nasilja će obeležiti sljedeće izbore, u to sam siguran. A Aleksandar Vučić je taj koji sada traži izgovore da beži od tih izbora, zašto smo mu mi uputili vrlo jasan zahtev, a to je da izbori budu raspisani i održani do kraja godine i bez obzira na igru reči na koju sam sada hvatio zahtev. Zahtev nije baš jasan. Ali smo mi, Ljubici, rekli to mnogo puta. Dobro. Zahtev nije jasan, da kažemo, da pojasnimo sada. U zahtevu koji je poslat i arhiviran na pisarnici predsjedništva koje ste poslali, piše da se izbori vanredni parlamentarni spoje sa vanrednim beogradskim, a ne sa pokrajinskim i lokalnim, i da ti vanredni parlamentarni i beogradski izbori budu održani, budu raspisani do kraja godine. Ako se izbori raspisuju do kraja godine, jasno je da ne mogu biti održani do kraja godine. Pa sve da je tako da smo mi napravili grešku u redu, da, jeste. Ima tu u poslednjem pasusu jedan deo koji objašnjava da mi želimo da se održe do kraja godine, ali on namjerno uzima ono što njemu sada godi. Pa sve da je tako. Ako je nudio izbore pre 3 meseca, šta ga sprečava sada da kaže, rekao je, čim istigne zahtev za raspisivanje ću odmah raspisati. Evo, raspišite izbore, kažete koji je dan u decembru za izbore. A šta je vas sprečavalo da pre 3 meseca kada vam je nudio odete i prihvatite, a niste, nego sad insistirate? Pa sprečavalo nas je to zato što smo verovali da je moguće da se izborimo i da izvršimo uticaj na vlast, da se ti zahtevi realizuju, da REM radi svoj posao, da Pink i Happy izgube svoje frekvencije, da se reše ovi tabloidi, da ne znam, smene ministri, zato što smo verovali da te dve tragedije su opametile ljude koji vode vlast, da se eliminiše agresija, mržnja, podele, targetiranje u društvu. I to se nije desilo. Rasprava u Skupštini je pokazala da je jaz sve dublje, da se to nije desilo. I taj anketni odbor je bio zadnji moment kad smo mi shvatili da nešto drugo moramo da radimo. E sad, ajde o još jednom verovanju. Do sada se govorilo da
U ovom trenutku, pod ovakvim uslovima, u ovakvom, sa ovakvim medijima, REM-om, odnosom snaga na terenu, nije moguće imati fer i slobodne izbore. Kako se od te konstatacije koja je ponavljena koliko juče i bila jedan od razloga zašto ne treba tražiti izbore, kako se došlo do toga da se sada to sve zanemaruje i da vi kažete, a to je citat, dajte da se izborimo barem za to da izbori ne budu svi zajedno. To je jedan od zahteva, da budu razdvojeni izbori lokalni i pokrajinski od parlamentarnih izbora. Beogradski su gradski i mi smo iz pragmatičkih razloga tražili da budu praktično održani do kraja ove godine zajedno i zato što beogradske izbore on sam nudi jer je rekao da nema legitimitet ponudio, i tako dalje. Pa kaže da je posle nudio, ali da je odbila druga strana. Ma, nije, nikada, ta druga strana nikada, je koja je pregovarala SSP. Jednog momenta. Ne, nije bitno sad ko je to, koja partija. Da podsjetim. Ali svi mi koji smo opozicije u Srbiji, niko nikada nije rekao da je protiv beogradskih izbora. Naprotiv, svi smo govorili da smo za te beogradske izbore. Ali šta vam daje sad nadu, otkud verovanje da ok, uslovi su takvi kakvi jesu, a takvi su da nema uslova za fer i slobodne izbore. Sad se i to sve stavlja na stranu, očigledno sa nekim ubeđenjem da je podrška građana toliko velika da može da to premosti sve. Ja verujem da je podrška građana energija veća nego ikada. Verujem da postoje prirodni procesi, a sad je stigao taj proces za promjenu vlasti. Svi su se danas umorili od koje kakvih priča i ponuda i kupovine glasova od strane Aleksandra Vučića, o pričama o koje kakvim pojeftinjenjima za ljude kojima se on danas obraća, da pritom ni jednog momenta ti ljudi iz ovih 11 godina nisu osetili boljitak, jer ne možete vi sada davati i penzioneru koji ima 100.000 dinara penziju i 10.000 iste mere, ili onome ko prima minimalac od, ne znam, 50.000, 40.000, koliko god daje, iste mere. Prosto nema sistema, nema ničega i sve je razvoreno. I građani Srbije su, i poljoprivrednici. Kada je bilo nekoliko desetina, neko kaže 100.000 građana, sada ih je manje na protestima, a vi ste ubeđeni da je podrška veća. Vama. Ta energija koja se projavila u maju i junu mesecu je dokaz da su građani Srbije ustali. To da li ih ima danas na protestima manje ili više ne znači da je energija manja. Naprotiv, to je žar koji tinja. Jedna varnica će to da upali. Ti građani su shvatili da ne mogu da stoje skrštenih ruku, okreću glavu na drugu stranu ako su živote ljudi u životi njihovi dece i drugih građana Srbije ugrožene bilo koji način. I samo jedna stvar. Taj balon nezadovoljstva eksplodirao s tragedijama. Tu je došla i ekonomska kriza i stanje u poljoprivredi i stanje u zdravstvu gde čekate po 7 godina na operaciju kuka ili kolena i stanje u obrazovanju gde se profesorima izvlače stolice i omalovažavaju kao nikada i tako dalje. Ali da li je taj balon nezadovoljstva građana koji decenijama u Srbiji kažu da je nezadovoljstvo uvek veće od onoga, od mogućnosti da se glas, od izbora na političkoj sceni. Kako ste vi shvatili da je to nezadovoljstvo građana jednako podrška vama i ovim partijama koje učestvuju u organizaciji? Ne. Vi ste se ustezali naprotiv da se bilo ko od vas maši mikrofona na protestima znajući koliko negativnih poena nosite, ne vi lično, nego političari zajedno. A neko misli da ja ne bih smio da izađem da govorim pred preudačem. Ali niste. Pa nisam, zato što to je bio stvar dogovora. I zato što smo smatrali da nije potrebno da mi izlazimo i da govorimo koji su tu stalno, već da to treba da pokažu žrtve režima da bi bila jača slika i jači utisak. Jel se to sad menja? Pa menja se. Doći će taj moment da ćemo mi ulazimo u političku kampanju na kraj krajeva i mi moramo da izađemo pred građane. I građani će biti ti koji će nekome pokloniti poverenje. Na nama je sada da se predstavimo građanima i da probamo da zadobijemo njihovo poverenje. Čini mi se da je ova opozicija do sada radila sve što treba. Ako budemo bili ozbiljni i odgovorni, postoji velika šansa da nam građani poklone poverenje, ali ne samo da govorimo šta je loše. Svi znamo šta je loše i svi znamo šta znači parizera, šta znače tašne od savjetnica predsjednika države koje nose tašne od 5, 6, 7 hiljada evra, vile, auti, tako, svi to znamo već. Dakle, mi moramo da građanima Srbije predstavimo šta je to što će biti drugačije, što će biti bolje, što se tiče mene i moje organizacije, svakako ćemo se baviti tim. Na kraju smo emisije, samo onda da vas pitam. Iz jučerašnje izjave predsjednika ne može se zaključiti da je spreman, da je
prelomio da izbori budu do kraja godine, odnosno u decembru. Vi na tome insistirate. Ukoliko se to ne dogodi, najavili ste zaoštravanje, promenu strategije u oktobru. U jednoj rečenici kako će to izgledati? Pa mi moramo da tražimo izbore. A oni su, ako se sjećate, isto tako na stiroporu sedjeli tražeći dan za održavanje izbora, tražit ćemo i mi. Mi nećemo odustati od toga da izbori budu do kraja godine. Borit ćemo se za to, ali mi ne raspisujemo te izbore. Što se nas tiče, moja je obaveza da zastupam građane Srbije i svi ostali političari i ja ću to raditi i borit ćemo se svim silama zato što ovo stanje u Srbiji je katastrofalno. Danas se sve raspada i tome mora da se stane. Hvala što ste govorili za Pravi ugao u prvoj emisiji 9. serijala. Ostanite uz RTV, vidimo se ponovo sutra u 17.20.